Opet ideš Coca-Cola. Šta ću, ne mogu više ovu trebu sodu, ali lepi ovaj sok od grožđa, nije loš. Mislim, bit će glupo ako sam pogrešio da nam neće dati ponovo sokove pići. Ti se ljudi reklamiraju, platili se reklamu. Normalno. Znači, moramo imati tog u izobilju. Da. Samo ako je to istina, tek ćeš da vidiš kako se sok pije. Ja sam pošla po kiselo i daj mi, evo je otvore ga. Može, hoćeš ovu sremačku, jel da? Ali ja nijesti vidio ranije ovu kiselu? Zna, čuo sam za nju, čuo sam da je NIS to otvorio, da je tu vodu napravio, ali oni su tražili naftu pa su našli nju. Tako kod mene u selu imaš tri izvora tople vode. E. Znači, ima od 66. godine nam, ono... Pa su napravili nešto, sagradili ili... Pa nis kupio neki, ko zna šta će biti to sve. Ne da NIS bušati ovo. Jeste u blizini ili kako? Četu sela, bili su tuševi, ono. Odeš, tuširaš se, ono, dođeš s njive, ono, nek tuširaš se kuću, odeš topla, sumporna voda, kao malo. Dobro, to je zdravo, kako nisu banju neko? Pa, sad hoće neki kupio celu tu zadrugu i to, ali to su sve mučke, to je sve, znaš kako je da se državi, to sve. Znači, mi imamo na centru sela, ima, to se zove ta voda, od 66. godine voda neprestano curi, topla voda ta su. Piju je ljudi kao bolja nego ova iz vodovoda. Znači, od 66. cela Zvezda, pre 23 godina da napravi neki sportski centar da imaju to, ali su odustali ovi naši budale. Onda neki Amerikanac teo, nudio im, znaš što im je nudio? Dao im je $900.000, to je 90-ih bilo, da napravi sportski centar, teniske terene i ovi koji ne znam koji je bio na vlasti tada, i kao, ma ne, kao, samo mi se zajebaće i neko. Mislim da je čovjek otvorio, i još da im da, posle ne znam koliko godina da ostavi selu. Oni ne, samo, valjda su tražili da podmažu, znaš kako to je. Da, to je standardno. Ja sam rekao, ja bih mu dao džabe. Znači, čim bi otvorio sportski centar hotele, znači zaposlit ćeš sobarice, zaposlit ćeš kuvara, zaposlit ćeš čistača. Ja bih mu džabe dao. Ali ne, vjerovatno je tražio neko malo da dobije, a nije dobio. Debili, šta reći, to je tako svuda kod nas u državi. Sve tačno, sve. Ne treba pričati. Sve je taj problem. A i ne treba nam, znaš kako, Kupinovo ne bi imalo, kao trebali su most da naprave ovamo na Obrenovac, da ima za skelu da se probuzdemo prolazni ono. Samim tim gubi svoju draž. Šta će nam šta, kao da elektranu teli, ja kažem ljudi ste normalni. Kad bi elektranu teli su da grade, pošto tu ta najveću krivinu pravi Sava, da hoće da, kad bi teli da pravi elektranu tu, ja bi tu bombu postavio. To je kraj sela, uništilo bi se sve elektrana, ti gas, dim taj, to sve, to njive, to bi se sve zagadilo. Ovi Obrenovcu su rekli, to je najveća nebuloza koju sam ikada čuo u životu, pošto ljudi koji žive u Obrenovcu pored elektrana i ta sela tu su nastradala, tu je zemljište propalo, kiselo, i počeo narod da se buni, oboljevaju od raka, ovo, ono. I znaš šta su oni rekli? Oni su pogrešili, jer su mislili kad su pravili, oni su gledali neke ruže vetrova, kaže ruže vetrova su pokazivale da će taj smog i to ići na Srem, a ne na njih. Pa majku vam jebem da vam jebem. Znači može, a Srem, ja sam tačno moje selo preko puta ovako. Znači kaže oni su rasli, znači na Srem može kao. Možda veruješ da su ljudi dali zvaničnu izjavu, tako da to postoji zvanična izjava. Kaže, mi smo mislili, kao mi se izviđavamo tim građanima, mi smo mislili kad smo gledali gdje ćemo praviti elektranu, da je ruža vetra pokazuje da će smog da ide na Srem. Mamicu vam jebem, da vam jebem. Ne mogu da verujem. Ja tačno tu preko puta, ali kod nas ne ide, pošto ruža vetrova nosi njih. Pogledao nas veliki Manitou, pa nas zaštiti. Manitou, glavni. Da. Miki, ja se smrzala, ćeš unutra. Da popušim još jedno dve cigare, čekaj da gasi svetlo da spavam. E, jesi ti puši cigare, ideš da spavaš. Ma šta ću ne? Daj se družimo, smrza se. Imam svoju granicu, viš da ljudi mogu malo pričati između sebe, ne mogu ja, ja kodem, moram kenjati za bate. Ja i ti ne pričam, nikad, šta? Ima vremena, kad Marka izbace, pričat ćemo. Šta ćeš? Kad se eliminiše taj šmeker, ono, posle će te vi žene, daj šta daš, tamo još što god više vremena ide, muškarac će vam nedostajati, posle će te, daj šta daš, na kraju će vam možda i Đan Karlo biti dobro. Zato pričaš, čoveče Bože, kad si ja i ti bili u nekim nezgodnim relacijama? Pa baš zato ti kažem, doćemo kad se malo tu pročistimo. Ja i ti, dobri smo uvijek bili, šta? Pa bili smo. Pa šta pričaš onda? Dobri, da mi se Jelena sviđa, mogli bi ja i ti da se zezamo malo ponekad. Čisto da je udarimo kont. Da, ne, kad pronađem taj stvarno mrtav ugao. Da. Ali ne znam da se sad. Znaš kakve su žene? One ti ono dok je muvaš, ona neće. Da. A čim kreneš drugu da muvaš, ona se primi, oće. Da, meni pričaš.